Reci mi, jel ovo rade na Masterchef? To je glavna specijalnost. Mrtva bi ga usta jela, jel? Jaje na kamenu. Da. Kamen, slanina. Krš i maslina. Kamen, krš i maslina. Ja. Evo, sad ćemo odraditi drženje mesa na kamenu, tako da ćemo napraviti neke ukusne sandviće na kraju. Kad bude sve gotovo, ali to malo postupno, pa ćemo sve prikazati. Meso, kobasice, jaja. Sve ćemo pršiti na kamenu. Sve ide na kamenu i onda se ostavi sve jedan dobar ukusan. Lijep sandvič. Ajde, dobro, vidit ćemo. Eto, vidit ćemo sad kako će to ispasti. Dok se ugori vatra, pa ćemo... Dok se zagrije kamen, onda ćemo to početi peći. Evo, sad ćemo staviti tu meso i kobasice. Na kamen? Da, to je se već malo ugrijalo. Evo, vidiš. Pa ćemo kasnije to... Evo ga. Još malo je vatra loša, dok se vatra zagori i biće bolje. Vidjet će to, super. Ovdje je prednost što na kamenu teško može to zagoriti. I... Reci mi, jel ovo rade na Masterchef? To je glavna specijalnost tamo. Bez toga ne moraš proći. E, sad će se to brzo ispeći. Prvo malo ulja, skoro nikako i ne moraš zagoriti, to je najbitnije, a bude vrhunsko. Ekstra ukusno, da. Bude ukusno pravo. To je jednostavnije, to je bolje i ljepše, ili tako? Tako je. A šta ćeš s tom kiflom raditi? Šta ćeš vidjeti? Ovo lijepo miriši. U tebe se ovdje cijeli dan šire mi omirisi. Jesu, jesu. Sad ćemo ugrijati kifu. Kifu? Ođe, kifu uvat. Malo je tu, ja. Evo vidiš, evo tu. Evo vidiš što je to. I sad ćemo meso tu staviti i jaj, kobasicu, kad se ispeče još malo. Evo. Vatrena voda. To kažu, mrtva bi ga usta jela, jel? Evo, sad ćemo staviti jaja. Se speku. Jaja na kamenu. Da. Evo, kao što vidiš. Znači, može se bez stave živjeti, ili tako? Znači, ovo je bolje od Delmana. Ko je ono tamo, ta vibra? Delmana, ovo? Ne znam, ovo je iz prirode, je besplatno. Ono, tamo sve košta cepteri neki, nešto, jel? A. Niđe veze. Još malo, pa će jaja biti gotovo, pa ćemo sandviće da vršiti, jer što smo to naumili, tako. Evo, kobasica. Ajde, reći te, onek dođe. Ljube. Jaje, to je to.
E, sad idemo da jedemo tortilja, ovu delikatesu. Tortilja gaučo. Izvoli. Sendvič. Tortilja gaučo, ne sendvič. Tortilja gaučo. Izvoli. Kako se dimi, ja? Izvoli, probaj. Ozbiljno je to valja? Super je. Sigurno. Sigurno, sam da se, da se, da se ne blamiram pe gostima. Ne, ovo je savršeno. Dobro. Znači, mlada, dobro je.